Nenadu Janićeviću iz Gotovuše potrebna je pomoć za lečenje. Kako bi pomogli Nenadu, humani ljudi će organizovati bazar. Ali više detalja reći će nam naša gošća. Putem Vibera ovoga jutra javlja nam se Andrijana Ristić, jedan od organizatora humanitarnog bazara. Andrijana, dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro vama, čujemo se. Možete li nam nešto više reći o tome kada će biti organizovan humanitarni bazar i sa kojim problemom se Nenad suočava? Pa humanitarni bazar smo planirali za 6. jul, znači još uvek smo u, da kažemo, proceduri oko dobijanja dozvole od opštine i policije, ali nadamo se da neće biti problema oko toga, s obzirom da smo poslednji bazar imali baš u jeku korone i nismo imali problem oko dozvole. Kao što znate, Nenad ima problema sa bubrezima, znači potreba nam je ogromna suma novca za transplantaciju. Mi smo se, da kažem, nas par žena organizovale da da na bilo koji način, znači taj jedan bazar verovatno neće, svakako neće kupiti tu sumu novca, ali eto za početak da krenemo s tim, znači da koliko toliko pomognemo da se približi tom cilju koji mu je potreban i da ode na transplantaciju. Koliko je zaista važno da se uključimo i da pomognemo našim prijateljima, komšijama, sugrađanima kada zaista imaju veliki zdravstveni problem. Evo, rekli ste da ovo svakako neće rešiti celokupnu situaciju, ali može da podstakne i ostale ljude da se uključe i da se priključe humanitarnim akcijama. Verujem da je u planu, dakle, nakon ovog još nekoliko humanitarnih akcija, ali evo, šta se može biti izloženo tog dana, šta se priprema? Pa sad uglavnom, mislim da ono kažem bukvalno, može da se izloži sve ono što može da se proda. Znači mi se uglavnom fokusiramo da kažem na, mi da kažem devojke koje organizujemo bazar, uglavnom se fokusiramo na hranu, znači gde se iznose slatkiši, slaniši, ne znam gde će igračke, bit će tu nekih zanimacija za decu, svakako, da kažem, neka veća preduzeća, firme, radimo na tome, znači da oni učestvuju na neki drugačiji način, znači da se što više ljudi uključi u tu akciju prikupljanja novca, svako na svoj način, znači svako nudi one svoje usluge koje, ono nešto što on može da pruži, znači neka od žena može da se, eto, posveti samo tome da tog dana, na primjer, napravi neki kolač i to je sasvim dovoljno, znači bilo ko, bilo čim, znači što više nas se uključi u akciju skupljanja novca na bilo koji način, znači kome kako odgovara, doprinosi se tome da se skupi što više novca. Tako da bitno je naravno da se što više ljudi odazove, da se što više ljudi uključi, jer nekako znate, situacija je takva da ljudi, većina ljudi možda i ne obrate pažnju na to i čini im se da moj 100 dinara tom nekom neće ništa da znači, ali verujte, u ovakvim situacijama i tih 100 dinara nekome znači, jer stvarno to su ogromne sume novca koje je jedna prosečna, pa čak ni možda jedna imućnija porodica u Srbiji ne bi mogla da skupi. Svakako, kad dođe tu tu situaciju, znači ja sam imala tu nesreću da je isto mom bratancu bila potrebna ogromna suma novca, kad dođe tu tu situaciju da je nekom, da kaže vama, nekoj vama bliskoj osobi treba, znači tada vam se, da kažem, na neki način ono, dođe vam do svesti da ipak bi trebalo da se uključimo i za druge ljude, znači kome možemo da, jer naravno nikad se ne zna kad će nekome trebati pomoć. Tako je, Andrijana, u pravu ste. Evo, možemo ovom prilikom i da pozovemo i pojedince svakako, ali i institucije da se priključe vašem humanitarnom bazaru kako bi što više novaca bilo prikupljeno za Nenadovo lečenje. Dakle, poziv je otvoren. Svakako, ukoliko neko želi i vama da se priključi tokom organizacije ovog bazara, može da uradi to, je li tako? Naravno, mi smo na društvenim mrežama, to uglavnom preko društvenih mreža ide, organizovali, ja sam pred par dana postavila neki post na Facebooku, jer kažem vam, dečka, mislim, naravno, mi se svi tamo znamo, to je malo mesto, ja poznajem njegove roditelje, njegov otac radi sa mojim ocem, znači ja sam, eto, kažem vam, zato što znam kako je kad je nekom potreban toliki novac, da kažem, rešila da, eto, postavim taj post na Facebooku. Dosta mi se žena javilo, još uvek se ljudi javljaju, znači ostavili smo, da kažem, kontakt i kontakt telefon, kontakt nečijeg stranice na Instagramu, stranice na Facebooku, znači to se deli po društvenim mrežama, tako da ljudi to mogu da vide i znači mogu da se jave
bilo kome od tih žena koje su tu, da kažem, kao navedene kao kontakt. I naravno, bilo bi lepo da se što više ljudi uključi, jer Nenad je ipak mlad čovek, otac koji treba da brine o svojoj deci. Nadamo se, kažem vam, na prošlom bazaru koji smo radili za mog bratanca, znači pred 2-3 godine, stvarno se ovaj narod iz Sirenske župe se odazvao. Skupljeno je bilo pa jedna od najvećih suma na svim bazarima koje smo radili, znači preko 700.000 dinara. Nadam se da će ovog puta biti bar približno toliko, ako ne i više. Tako je, Andrijana, evo, samo još jednom da uputimo, dakle, poziv svim našim gledaocima. Početkom jula meseca, 6. jula, ako se ne varam, rekli ste, spomenuli ste datum. Da, dakle, u Štrbcu će biti održan humanitarni bazar i evo, zaista, jedan poziv svim ljudima, dakle, koji mogu da pomognu, da dođu tog dana, zaista će to Nenadu puno značiti. Jeste, svakako. Hvala i vama na medijskoj podršci. Bili ste uz nas i tokom prošlih bazara, znači ja sam, da kažem, uključena i u neke druge bazare koji se rade i za Nikolu Milovanovića, koji ima isti problem sa, kao i Nenad, njih dvojica se čak i znaju. Mi smo eto za Nenada rešili da krenemo od Štrbca, zato što je to njegov rodni kraj. Nadam se, ukoliko se situacija, da kažem, ako situacija bude kako treba, da ćemo moći da još neki humanitarni bazar organizujemo i na nekom drugom mestu, znači tipa Gračanica, možda Mitrovica, bilo koje drugo mesto, znači na Kosovo i Metohiji. Tako je, Andrijana, hvala vam najlepše na ovom uključenju, na ovom razgovoru. Svakako govorit ćemo i u našim narednim emisijama da što više ljudi bude informisano i onda verujem da će i humanitarne akcije biti mnogo uspešnije. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Nadamo se. Hvala i vama, hvala i vama. Prijatno. Hvala vam puno.